Dobrodošli na skandalov portal. Moje ime je Marijan Kamenović. Moj današnji gost je žena koja smatra za sebe da je najlepša na Balkanu, da ima najlepše usne, oči, lice, kosu. I pitaćemo je da li je možda mama Verica pravila u friskom salonu ili možda u nekom salonu lepote. Katarina, otkrije nam, molim te, kako ste napravili toliko lepo? Pa ne znam, Marijane, možda sam i previše lepa, ali imam jedan nedostatak. Prazna sam, kao što si primetio. A što me to pitaš? A kaži mi, pa ne, pitam te zato što svi se čude, razumeš, svi ljudi oko tebe se čude koliko si toliko lepa. Ja to samo ukratko sam hteo to. Šta, pa hoćeš mi odgovoriti, gde te mama Verica pravila? U Senu. U Senu? Da. Da, zato imaš izvornu seljačku lepotu. Naravno, što naravno. Dobro, sa nama je i Katarinin dečko, inače, šalim se. Sa nama je još jedan farmer, Bane. Kaži mi, Bane, jel tebi Katarina toliko lepa? Ti možda se načudiš koliko ona lepa? Pa pazi, ona je lepa, ali mora neko da ne popuni pošto je prazna. Stvarno, pa ćeš ti da je popuniš, vidi ovo. Pa naravno da hoće, nego hoće. Ovo su skandalozni odgovori. Kaži, pa i ti si skandal majstor. Kaži mi, vidim na YouTube-u, komentarišu emisiju juče kod Ognjena Ameđića, u fazonu kao vidi ga, Bane ne zna da se šali na svoj račun, uvredilo ga to što je Katarina rekla da u njoj vidi 100.000 evrića. Pa ne znam, zašto su tako ljudi videli? Zašto si okrenuo očima tada kad su... Pa nije, ja se nasmijem, mislim, to nema veze s mozgom u principu. Nema šta da komentariš, to glupa stvar. Kaća je spremila verovatno, ali rekla je da će da me čast jednim putovanjem, eto. Od nje dosta. Pa može tu do malog mokrog luga. Pa iskreno, nisam rekla da će ga časti putovanjem. Ne znam otkud mu to. Molim! Ne znam stvarno. On je zbog nje 110. Ja sam zbog toga sa njom, zbog putovanja. Eto ti, jel vidiš? Samo zbog putovanja. Pa vodim te onda. Ja sam skroman dečko. Dobro, Bane, reci mi, s kim si imao taj seks za koje Katarina tvrdi da si ga imao posle farme? Pa ta devojka je veoma lepa. Na Stoženić? Ima lepe oči. Što si smeješ? Je li na Stoženić nije lepa? Ali jeste li? Dobro, počeš ti pisati nešto vezano za nju. Jelena jeste lepa, ali ja sam sad pričao o drugoj devojci, koja takođe ima lepa usta, lepe oči, grudi, noge. E, ljudi, farma je završena, ne morate više. Zorana Pavić. Pa dobro, nema sad... Ona je isto takođe lepa ženska. Nema da se sad šalimo grubo. To nije lepa. Dobro, da prekrivim, mislim da smo smorili ljude ko je lep, ko nije lep. Slušajte, samo da... Dobro, lepa je Zorana i Stoženićka i sve su ekstra. Reci mi, aj konkretno, je li to bio seks na jednu noć ili šta se desilo s tom devojkom? Ajde, na brzaka. Pa to je bilo klasično vođenje ljubavi između mene i te devojke. Naravno, ta devojka... Opet je popio travku po brljavku. Reci mi, što se tiče Stoženićke, neko od prijatelja mi je rekao da ti nešto nju baš i ne gotiviš posle farme. Ne, nju baš gotivim. A zbog čega ti komentari te priče da ti nju ne voliš i da bi je prebila? Šta vam pepeš? Pa pričaju, pritam samo šta pričaju. Koga da prebijem? Pa Stoženićku. Pa nema zašto, ja nju baš gotivim. Dobro, reci mi, pobedila si, srećna si, napravila se velika afera oko toga da li si pobednik ili nisi. Koliko te pogađaju te priče? Pa ne pogađam zato što je to istina. Što? Da je sve to afera. Gospođe i gospodin Smith, zajbali su i njih, znači. Čekaj, smiri se, Bane. Sve to afera. Afera je, znači, šta, hoćeš da kažeš? Tako je. Dobro. Kaži mi, si videla... Uložila, ne znam. Kaži mi, si videla natpise u novinama da Marijan hoće da tuži produkciju Pink, da hoće da dokaže da ti nisi pobednik, a zatim će sve pare podeliti Kraljevčanima koje je zadezio zemljotres, evo da podsjetimo gledalce. Da, Pa šta s tim, mislim, danas je izašla lista u novinama, tako da smo se svi uverili ko je varao, ako ne.
Dobro, reci mi šta se dešava sada sa Banetom i posle svega toga oprostila si mu što te par puta napravio budalom, kako si ti rekla, na farmi. Reci mi šta osjećaš sada prema njemu, oprostila si mu to što te napravio guskom i šta? Pa osjećam nešto lepo. Mada mislim da više ništa ne osjećam. Znači, gadiš mi se. Ona osjeća da je patka sada. Gadiš mi se. Patkica! Čuran. Čekajte. E, oni su jako zanimljivi, ja ne znam šta je, do malo prvi se ovdje valjali po krevetu, mazili, ne znam šta se dešava. Reci mi što se tiče pesama, svi žene očekuju, kad će to, ćeš uskoro ući u studiju, krenuti sa snimanjem? Hoćeš, ući ćeš u studiju. Ajde sada, pošto je tokom ovih 3,5 mjeseca dok si bila tamo uživala tvoja stara pesma, imam zadatak za Baneta, hoće da mi otpeva refren, uz našu pomoć i veliku hita Katarine Živković, sve što tražiš to i dobiješ. A, lake žene lako kupuješ, a mi ćemo ti pomogati. Ajde. A mora da zajedno samo. Ajde, ti kreni. Ajde. Sve što želiš to i dobiješ, lake žene lako kupuješ. Pa neka. Ajde, ne. Ne, nešto me radi. Ne, nešto me radi 100%. Čekaj, šta je s tom pričom da to što te prati da voliš bogate ženski, da nikad niste da se zabavljavaš sa ribom koja nema kjaša? Pa dobro, to je moja jedna bivša devojka izjavila. Naravno da se zabavljaju sa... Čekaj, šta ti je bre? Naravno da se zabavljaju sa normalnim devojkama, znači meni to nije bitno. Ali sa bogate. Ne, meni to nije bitno, tako da... Kako nije bitno? Pa, zašto bi bilo bitno? Šalim se, a reci mi, Bane, Boki 13 je izjavio da si ti zabavljao sa nekom njegovom drugaricom koja je matora i koja ima puno keše, koja te sponzorica i tako dalje. Joj, Bože, Boki. Znaš da je to ono... A ko je rekao to? Boki? Boki 13, da. Eto, rekao sam, govorio sam. Kao Boki? A odgovorio sam ti. Ali jesi ili nisi? Jeste vi bili na toj nekoj večeri na ručku zajedno? Naravno, to je njegova bivša prijateljica, inače, ne sam puno da govorim. Jako imućna. Ne sam da puno govorim jer verovatno poznajete, ali ona, ne. Kako ta glumica? Ne, naravno da nije. Žena uopšte nije iz te priče, niti ja znam koliko ona ima. Ja sam s njom bio na večeri i videli smo se još možda jedan put i to je to. Ako je to veza, eto. Jel te platila ona tako? Opet sam rekao da je Boki to izgovorio, tako da, eto. Da to nema nikakvu vrednost i težinu? Naravno. E, a sad mi ti reci, jedna crna devojka se pojavila, jedan put ispričala kako si ti se uhvatila za tog muža. Anica Milenković, znači ti si u fazonu bila s jednim mužem. Ajde ukratko samo mi reci šta je tu dešao. Po ništa, bila sam s jednim mužem i razvela ga. Dobro, znači tačno sve to. Dobro, sad samo da... Ne, moram da kažem. Ta dotična dama što je izašla u novinama kako me pljuje. Ja stvarno ne poznajem ženu, ne poznajem gospođu, ali eto, čestitam joj jer se pojavila u novinama. A reci mi, Kaća, jel je tačno da si ti pokušavala da rasturiš čak i njima vezu po Sanici Milenković? Znači, ima neke tvoje poruke koje ne pokazivala i slikane su poruke u fazonu tipa Lele, došla sam s nastupa. Pa gde je Kaća? Znaš šta, ja volim dobre frajere i mlađe. Sve sam ti rekla. Mlađe kao Bane ili još mlađe? Pa dobro, može i kao Bane, mogu još mlađi. Aha, dobro. Reci mi, što se tiče Baneta, šta misliš, da li možeš tu da se otvori neka duga veza ili će ti uskoro prekinuti sve ovo? Pa dok ne potrošimo 100 sumića. Pa dobro, znači ti planiraš da uložiš u Baneta? Pa ne, nego da ih zajedno trošimo. Hoćeš da kažeš dok imaš para da plaćaš? Biće sa mnom. Šalimo se malo na Banetu. Oko tebi nije dobro, e. Šalimo se malo na Banetov račun, pošto ga prate priča da je sponzoruša, što i nije loše. To je super. A koliko para za jednu noć? Pa napravit ćemo neki popust za Kaću. A ti li imaš u planu neke... Napravit ćemo neki popust da bi mogli više da trajimo. Čekaj, sad je novogodišnji popust, daj nemoj toliko da je dereš sad. Nije novogodišnji, sad je božićni. Božićni, da. Nemoj.
A reci mi ti li si spazila nekog oženjenog koga bi mogla da razvedeš? Nekog oženjenog bi mogla da razvedem. Pa za sada nisam. Kaži mi, hoćeš da mi otpevaš tu refren, te pesmu ispuni, molim te. Ti si oženjen. Da. Znao sam! Pa ne bi si primili neče. Razvedi me! Ajde samo, kratko. Sa? Kratko, tvoja pesma. Šta poželiš, to i dobiješ, lake žene lako kupuješ, dobra kola, sati, cipele, ali mene ne možeš. Sve što imaš kad bi skupio, moju ljubav ne bi kupio, sve mi nudiš sve, al šta ću s tim kad te ne volim? E, bravo, sad ovako jedno pitanje za Katarinu direktno, opet ponovo uživo uključenje, šta da radimo, takva su pravila. Mina Kostić te ispljuvala, pa reci mi šta misliš ti o njoj? Pa ja ne znam šta je rekao za mene. Pa u fazonu da ni ne znam kako si došla do tog mesta i da nisi zaslužila tu pobedu. Pa ja ne znam kako sam došla do tog mesta. Dobro. Ja ti kažem kako došla do tog mesta. Pa preko mene. Zato i tražim svoj deo kolača. Bravo, da li? Znala sam, sponzoruša. Hvala. Da, možda mi držiš mikrofon. Si ti, Bane, imao taj plan da od Katarine napravi žrtvu ili je to sve to spontano bilo ili si na kraju stvarno zabio na tu glumicu? Pa pazi, da je bilo sve u redu, ne je bilo zanimljivo, tako? Da. Tako da je ispalo kako treba sve. E sad mi reci, također sam čuo od nekih tvojih prijatelja, oni su mislili da ti kada si rekao za Nataliju da bi spavao sa njom na jednu noć, kada su svi doživili da si tad povredio Katarinu, tvoji prijatelji su mi rekli da si ti u stvari hteo tako nju da poniziš, pa je da to tačno? Pa dobro, pitanje je bilo kada bi biro devojku za jednu noć, koga bi izabrao, ja sam rekao Nataliju. E sad neka shvati kako ko hoće. A šta je tvoj cilj bio? Ne želim da komentariš. Pa znači možda i može ovako. Pa volim te na Nataliju. Na Nataliju. Kaži mi, šta misliš da nije sa tobom, koji bi smuvao od svih njih koji su tamo? Evo raz misliš da bi mu legao. Kog bi smuvao? Ja sam probao da spojim krevete u štali, ali Eva se otimala i nisam uspela. Čekaj, ja mislim da se nije čulo zato što je mikrofon bio tamo. Šta si rekla za Evu Raz, kako je počeo? Šta? Kako je počeo, misliš da je Evu Raz mu umao? Da, bre! Kaži mi, kad će je baš loše? S obzirom da će i ona uzeti honorar posle Farmeo, za nju nema popusta. Dobro, znači, njoj ćemo da podignemo cijenu još. Znaš šta, Eva Rasa treba da dobije i ove pare što tuži državu, tako da... To već nisam čuo. Če se ogrebaš? To već nisam čuo. Pa ništa onda, ajde nabaviti mi telefon, broj telefona od Eve. Imam je od Eve, Rasa. A ti, Kaća, ajde, pali. Morat ćeš da radiš, Bane. Čekaj, te nerviraju te priče da je Bane sponzoruša? Meni je to super. A tebe nerviraju priče da je Kaća zavodi se da razvodi muškarac? Pa što fali to? Šta, bar je zemljivo u životu. A jel te nervira to što te stalno pita da li je lepa i da li ti shvataš koliko ona lepa? Pa ja se svakim danom sve više i više ne mogu načuditi koliko je ona lepa. Bilo je brzo, nezaboravno, sa mnom Katarina i Bane. Ako vam kažem šta su radili malo pre na ovom krevetu, nećete mi verovati. Opa, ovo je završetak. Skandalozni, ja mislim da je mama Verica oduševljena tom. Sve najbolje, vidimo se i gledajte skandalozni intervju i dalje. Pozdrav. Pozdrav, ćao.